ja sam praktično posle tri provedene godine u prvom, kao i većina tri igrača. Tri, ja bio da. Ovaj, ali neki mlađi od mene, pa je došao malo posle mene. Ovaj, pa nema za čim da žalimo. Nekako su nam se karijere preplitale na ovaj ili onaj način često, ovaj, pa evo i sada ovaj, u ovom poslu, ali smo od prvog tog momenta, ja sam bar imao, a sigurno sam i neki stekao simpatiju tog prvog meča na gimnaziji u kom smo bili protivnici i to je bilo onako jako jer mi ne znamo drugačije. Ovaj, evo, do dana današnjeg jedna stvar je teren i rivalstvo. U reprezentaciji smo 8-9 godina igrali zajedno, bili zaista prijatelji i gurali u istom smeru, onoliko koliko smo mogli. Ovaj, međusobno stvorili jedan odnos koji je poseban, bez obzira na ovu priču Partizan Zvezda. Mislim da je to najveća, da to ovom našem odnosu daje najveću težinu, što nismo pridavali značaj ničemu drugom. Ovaj, osim jednog ljudskog, poštenog odnosa, na kraju on je ovaj, prerastao i u prijateljstvo. I siguran sam da to je do sad bilo tako i siguran sam da će to tako biti dok budemo živi.